Elijana, ali ti umeš da praviš, šta još umeš da praviš? Palačinke. Palačinke. Šta još? Palačinke. Gibanicu naučila da pravi. Šta još? Jedino nije naša Srbina, nego naša Poljaka. Pita sa sirom. pitu sa sirom umeš. Šta još? Šta još? Šta još ma? Burek. Burek. Da. Burek. Small. Onda možemo da nađemo muža. Kad nauči bar 10 srpskih jela. Malo. Malo. Okej. Malo. Dobro? Okej. Ne. Syđa. Sestro? Dobro ti ovo. Lepo ti, Marko, praviš pitu, sve si organizovao. Hvala. Šećera. Šećera. Dobro. Dobro. Jedan. Da. Oju. Ulje, da. Malo. Malo olje. Malo ulje. Dobro. Radi. Good. O! Cimet. Ej, cimet. Cimet. Stani. Pa vidjet ćemo kad krenu. Da. Meni je samo A puno. Nema veze. Nema. Vadi, okej. Dobro. Da. Dobro. Dobro. Good. Dobar je, dečko trpeć. Good. Šta radiš? Bojim masku. Bojim masku. Pa se zapeče prvo pirinač. Pa se onda preko toga perelije vode i jede se. I onda bude onako ukusnije. Da kao čipse pirinča. Gotova. Učitelju. Gotovo je već to napravio. Samo onako se to previše, ajde, gasi. Gotova pita. Gasi. Super. Gasi. Toplo. Toplo, bravo. Toplo. Ama pita sa jabukama. Da, to. Da vam dam. I režite u prvi red. Dobro. Može pita, muška pita. Možete probati. Možete probati. Možete probati. Zajedno. Zajedno smo Pravili pitu. Zajedno. Zajedno. Pravila sam pitu. Pravila sam pitu. Ju. Pitu Od jabuka. jabuka, dobro. Okay. Good. Veoma lepo. Veoma lepo. Veoma lepo. Vrlo ukusno. Vrlo ukusno. 我吃饭前我洗手，可是prije la sam se. 太晚了，吃饱了，吃饱了。